Nezaobilazan deo opreme za outdoor aktivnosti jeste i set za kuvanje. Bilo da kao ja želite da popijete kafu na svakom mestu ili vam treba topli gutlji da se zagrejete. Ja ću vam predstaviti 2 seta i malog zmaja gorionik koji svi morate da imate. A vidjet ćete kako i ja pakujem svoj set, pa vi slobodno napravite varijaciju na temu. I da napomenem, ovo nije skupa outdoor oprema, a klikom na linkove u opisu videa uverit ćete se. Opcija 1, kada idem na vikend akcije ili kada zilazim u pećine, set izgleda ovako. Mali zmaj ili gorionik o kom sam vam pričala je gorionik koji smo našli slučajno na AliExpressu, marka BRS, težak 27 grama od titanijuma. Zašto je ovo bitno? Pa, titanijum se brzo ohladi, tako da čim ga skinete sa boce, možete ga spakovati nazad u kutijicu. Mala boca, igrom slučaja Primus, ali ovakvu bocu možete naći u Decathlonu. Zašto je bitno? Ovaj gorionik ide na bocu koja ima navrtanje. Ova boca je inače teška 100 grama i meni je izdržala oko 20 kuvanja kafa u ovakvoj posudi. Titanijumska posuda za kuvanje ili 3 u 1 posuda i u isto vrijeme i šolja, tako da možete uštediti na prostoru i sve koristiti kao jedno, a opet u nju spakovati neke od ovih svih stvarčica. Kafe, čajeve i ostalo pakujemo u ziper kesice kako bi mogli lakše da ih kompresujemo, a i nekako možemo kasnije iskoristiti ove kesice i za druge stvari. Sada ćete vidjeti kako izgleda set koji ja pakujem za vikend akciju ili za silazak u pećinu. Rekli smo upaljač ide odvojeno u slučaju da izgubite šibice ili da se okvase. Možda mali problem kod ovakvog seta je što boca plinska mora da ide izvan posude za kuvanje, ali, bože moj, u svakom slučaju jedan ovakav set teži oko 320 grama. Zašto kažem 320 grama? Nemam pojma. Ali težina ovakvog seta je negde oko 320 grama. Opcija 2. Pakovanje u malo većoj posudi za kuvanje koja vam može poslužiti za kuvanje supe, podgrevanje neke hrane koja je dehidrirana ili tako nešto. Opet za malo više ljudi možete skuvati kafu ili čaj. U nju možete opet spakovati neke dodatne stvari kao što je na primjer ova silikonska šolja koja je sklop školja. Ne znam. Kao što je na primjer šolja koje nam daju opciju da pakujemo neke specifične stvari kao što je ova šolja od silikona koju možete spakovati na manje. Zašto veća posuda? Pa ova posuda može poslužiti i za kuvanje supe, za podgrevanje neke dehidrirane hrane ili slično. U zimskim uslovima može poslužiti i za topljenje snega, opet stane malo više nego u prethodno, a opet predstavlja skladišteni prostor u kome sve ovo što vidimo na stolu možemo da stavimo unutra i tako da manje zauzima prostor. Vraćamo se ponovo, mali zmaj, gorionik BRS sa AliExpressa, ja se kunem u njega, sjajan je, 27 grama. Opet boca. Pokazujem i dalje ovu malu bocu koja je 100 grama, koja opet može da posluži čak i za kuvanje supe. Verujte mi, sa ovakvih 100 grama možete dosta stvari da uradite, tako da nemojte podcenjivati težinu i uopšte kapacitet ove boce sa navratkom, zato što je ovaj mali gorionik za ovu bocu. Tu su naravno upaljač i šibice i vidjet ćete još neke dodatne stvari, a to su baterije u kesi. Vidjet ćete kada budem pakovala ovaj set, ova posuda je malo veća, tako da vam daje prostora da u nju stavite još neke stvari koje ne treba zagubiti, kao što su na primjer baterije, sa napomenom obavezno da budu u nekoj nepromočivoj kesi, kao što je ovo. Vidjet ćete sada kako izgleda pakovanje u ovoj, da kažem, opciji 2 ili opciji za malo više ljudi ili za malo duži boravak u prirodi. Opcija 2, pakovanje u malo veću posudu za kuvanje i ovakav set zajedno sa svom onom kafom i čajevima koje ste vidjeli teži nekih 800 grama. Opet, napominjem, vodu nisam uračunala zato što se negdje podrazumeva da je nosite negdje sa strane. Ako vam se ideja za set 2 i set 1 svidjela i ako vam se svidio ovaj mali gorionik, like i subscribe na naš kanal. Čekaju vas nove stvari.
Pokazat ćemo vam još neke dodatke koje smo pronašli na AliExpressu, a koji su nama bili simpatični i koje smo krenuli da koristimo. Šolja. Isti proizvođač kao Gorionik, BRS, možete pronaći na AliExpressu, a čini mi se da i kod nas na Kupujem prodajem možete pronaći sada i kupiti istu. Šta je karakteristično? Dupla strana, duplo dno i dobra stvar je što kada sipete toplu tečnost, toplu kafu, čaj ili šta god već, odmah možete da je uzmete u ruke zato što se toplota ne osjeća. Zašto je preferiramo pre ove standardne šolje koju planinari mnogo vole sa ovim karabinerom koji nije pomerljiv? Pa jednostavno, ovi karabineri jesu simpatični i kao gadget stvarno ova šolja je jako lepa i mnogi vole da je okače na ranac, ali realno kada želite da spakujete, ova je prosto nezgrapna i mnogo je jednostavnije spakovati ovakve šolje, čak i jednu u drugu. Ovde su dve, naravno ako vas ide više uvek možete spakovati 3 ili 4. Tako da, od kada smo ih pronašli, mi generalno uvek koristimo ovakve šolje. Šta bih vam još pokazala? To je ova specifična aluminijumska posuda za kuvanje. Šta je karakteristično kod nje? Dve posude u jednoj i obe su apsolutno funkcionalni i možete ih koristiti za kuvanje, podgrevanje vode, topljenje snega i sl. Hvataljka. Dodatak koji je interesantan, jednostavan za korišćenje i opet pomaže vam da ne dirate vrelu posudu dok kuvate. Šta je dobro kod ovakve posude? Kao i kod prethodnih, sve stvari generalno možete spakovati unutra. Jako je kompaktna, jako lagana, svega 100 grama. E sad, jedina mana kod ovakve posude može biti to što je od aluminijuma. Nama je ova konkretno, kampingasova, stara preko 10 godina i korišćena je jako puno puta, nije promenila ni oblik, ni boju, osim ove spojne strane kao što možete da vidite. Nismo vidjeli neke loše strane, ali opet, ako neko želi, može da bira titanijum, aluminijum ili već šta god. Bitno je da izaberete posudu koja će vama najviše odgovarati i koja će vam biti lagana za nošenje. 100 grama propan butan, 178 ml. Znači, težina ove boce nije 100 grama, nego je 250. Mala plinska boca. Ovako nešto možete pronaći u Decathlonu. Ova je konkretno 178 ml zapremine, a oko 250 grama težine sa navratkom, što odgovara onom malom Gorioniku koji smo pronašli na AliExpressu. I šta je simpatično? Ovaj poklopac koji dolazi sa gornje strane ja koristim kao kašičicu, tako da kašičicu za kafu ne nosim na teren. I eto, uštedila sam na par grama neke opreme svoje. Vidjeli ste. Set 1 sa malom titanijumskom posudom za kuvanje, set 2 sa nešto većom posudom i, hajde da kažemo, opciju 3 ili ti aluminijumsku duplu posudu koju možete koristiti. Šta je bitno? Vidjeli ste da je mali zmaj ili ti Gorionik isti u oba slučaja. Mali, jednostavan za upotrebu i težak svega 27 grama. Od titanijuma pa se brzo hladi, tako da možete brzo spakovati svoj set nazad. Mala napomena. Bez obzira što su posude od nerađajućih materijala, boca za plin nije, pa obratite pažnju da pakujete sve suvo da vam se ne bi desilo ono što je i meni, a to je da boca pusti rđu u posudi zato što sam je spakovala u vlažno. Kafu i čaj i ostalo pakujte u ziper kesice kako bi mogli kasnije da ih koristite, a i u njima sve ostaje suvo. Nezaobilazan deo opreme za outdoor aktivnost jeste i set za kuvanje. Outdoor aktivnosti jeste i set za kuvanje. Bilo da kao ja želite da popijete da se zagrejete, stani. Daj rakiju, brate mi, ne mogu zaustaviti to. Nezaobilazan deo opreme za outdoor aktivnost... Ukupna težina ovakvog seta je otprilike oko 320 grama.